Kako si Dobro, ti? Šta dobro. ima kod tebe? Pa ja sam dobro. Imala sam od 7:30 jutros neka predavanja, s obzirom na to da radim sa ljudima, pa radim sa trenerima, sa nutricionistima. To sam skoro pokrenula priču, možda pre nekih 3 meseca. Imam taj neki drugi profil koji sam otvorila, biznis. Mislim, generalno radim sa ljudima koji tek ulaze u tu priču, znači koji tek završili su neki kurs pa hoće da pokrenu tu online priču. Sad tu ima različitih ljudi koji su radili, već imaju baš stručnjaci u svojoj oblasti, rade već 10-20 godina bukvalno u fitnessu, ali nisu u tom online svetu. Tako da pomažem njima, imamo taj praktični deo, suštinski učim ih kako da rade s ljudima. Pošto gde god da odeš kod nas da završiš neki kurs, tamo te samo uče teoriju. Niko ti ne pokazuje kako je to zapravo u praksi. Kad čovjek dođe pred tebe, pošto ja radim sve ovako putem Zooma recimo, znači video pozivi su u pitanju, tako komuniciram sa klijentima. Tako da, suštinski, biznis mentor, to je sad da kažemo ta neka titula, tako se to kaže u marketingu, za buduće nutricioniste i trenere i za ljude koji su u tom poslu već online, ali koji žele malo da unaprede svoju uslugu. U smislu da povećaju prodaju i da dopru do možda većeg broja ljudi i da prosto im to postane jedini izvor prihoda. Da bude neki, da kažemo, jedini izvor prihoda. Kako? Full-time job. Da. S obzirom da ja imam priču pre toga, ja sam radila u farmaciji, u apoteci, pre nego što sam uopšte krenula tu priču o nutricionizmu, pre nekih 5 godina. Tako da radila sam u sistemu i bukvalno nikako se nisam pronalazila tamo, znači, apsolutno, mislim, meni je lep taj posao bio, da ja radim sa pacijentima, da radim sa ljudima, generalno volim da radim sa ljudima, ali cijela ta priča oko farmacije i oko tih lečenja posledica, znači lečimo posledice, ne pomažemo da se reši taj uzrok bolesti i tih oboljenja. Prosto, cijela ta, da kažemo, i ona priča oko korone, to me baš bila odskočna daska, kap kad je prelila čašu, kad se desilo se ono oko korone, kad su ljudi počeli da dolaze u apoteku kao u market, bukvalno da kupuju sve i svašta, misleći da će tako da leče, da bukvalno srede svoj imunitet i bilo koju dijagnozu da su imali. Nekako to me gurnulo da odem u tu preventivu, totalno da se posvetim tome. Videla sam ovako kroz rad sa ljudima, neke 4 godine sam radila u farmaciji, u apoteci, baš izdavala terapije od, ne znam, bukvalno lekova za prehladu i grip do narkotika i tako tih stvari. I drugih hroničnih terapija za dijabetes, za sve te hronične bolesti i nekako sam, pošto sam ja i sama promenila svoje navike pre nekih 10 godina, jer sam imala problem sa želucem, sa varenjem generalno, skoro sam promenila svoju ishranu, uvela sam fizičku aktivnost i nekako bila sam puna želje, onako, znaš, kad otkriješ nešto i kao želiš da podeliš sa svima i ja sam mislila da će ljudi kao jedva čekati da čuju neki savjet, nešto uzgredno. Međutim, ne, u apoteci nije bilo prostora da prosto ja ljudima prenesem to neko svoje lično iskustvo i to neko znanje i da ih uopšte, da im podignem svijest o značaju te preventive. Tako da sam odlučila da bukvalno pokrenem nešto svoje i da radim paralelno. Tako sam otvorila ovu Instagram stranicu i tu krenula prosto bez ikakve svijesti o tome i bez ikakve želje, što je najjače, da uopšte da ja tu, znaš, da imam neke prihode, bilo šta. Bez očekivanja, hoćeš reći, ili tako? Bez ikakvih očekivanja, apsolutno. Jel možemo ovo iskoristiti za početak, jer stvarno je bio prelijep uvod? Pa znaš kako, ajde, mislim da ću ja to i bolje, mislila sam da časkamo. Predobro si rekla sve, nemoj molim te biti samo kritična. Znaš kako je predobro, zato što nisam znao uopšte da si bila, znači, ja sam inače ignorant što se tiče svojih gostiju, nikad ništa ne istražujem, pa ovako malo na početku odmah dobijem neke inspiracije za pitanja, jer baš sam razmišljao o tome, sad neki dan hodam tu kroz
Sarajevo i ima puno teretana sad otvorilo se, što je super. Ali na drugu stranu, 2 apoteke su ovdje ispod mene u zgradama ovim gdje sam ja i 50 metara opet imaju još 2 apoteke tu. I kad gledam lijevo desno mogu biti još nabrojati u okruženju 200 metara, sigurno 10 apoteka bez pretjeravanja, znači to je nevjerovatno. I baš sam nešto razmišljao, to je prije par dana, rekao 2 ovdje, 2 vam, sve. Znači na svakom ćošku su apoteke, što kažeš ti, shopping centar postalo je na kraju krajeva. Znaš šta, mi smo došli u tu situaciju, a mislim, znaš koja je to priča, znači to je ono... Priča, ako ti rekla imaš vremena 2 sata, možemo pričati o tome rado 2 sata. Imam, završila sam što tiče tih predavanja i to, tako da za danas sam završila. Mislim, generalno radim na tome da bukvalno ljudima nudim što veću vrijednost usluge i da što manje ja radim u toku dana. Tako da mogu nekako, ajde s ponosom da kažem, da prosto neka 3-4 sata u toku dana radim, vikend imam slobodan u potpunosti, znači trudim se da bude detoks od mreža, ponekad nešto okačim ako prosto je to onako, nije red da radi, nego ako imam nešto lepo da podelim, pošto uglavnom se trudim da vikendom odem u prirodu, jer mnogo smo svi ovako, mislim, čitav dan smo izloženi ovdje ovim gadgetima, što se kaže, znači kompjuteri, telefoni, sve je to oko nas, tako da bukvalno gledam da odem da budem u prirodi i da onako se maksimalno isključim i tamo što je najjače, znači tad kad odmaram, tad dobijem najviše ideja za posao. Znači to mi je fenomenalno. Interesantno, to je baš uvijek. To je znači ne znam, bukvalno, tako i učim ljude bukvalno, sad kažem, ljude koji su u tom poslu, ja sam prošla sve moguće, znači bukvalno otvorila sam stranicu, kažem, bez ikakvih očekivanja, bez ikakvih krajnjih namera, ništa, samo znači da imam neki izduvni ventil, znači kad već ne mogu tamo ljudima da pomognem u apoteci, kad već neće prosto, ljudi neće da te saslušaju jer prosto nemaš ti tu vremena da se posvetiš nekome, jer tamo je kao na traci, kao u supermarketu postalo, znači od toga da ljudi apsolutno više ne uvažavaju taj beli mantil, znači apsolutno, tretiraju te kao da radiš na kasi bukvalno u marketu i cijela ta priča, s druge strane nadređeni koji ti guraju te targete koje ti moraš da ispuniš i moraš da prosto prodaješ te neke stvari koje i sam ne veruješ, a znamo da i prosto na ovim društvenim mrežama, znači ti ne možeš bukvalno da prodaš svoju uslugu, ne možeš da prodaš svoj online program, što god da nudiš, ako ti prvi ne veruješ to. Znači ako prodaješ nešto, znaš, čisto, ako ti jedini motiv novac. Znači generalno, znaš, ako samo sa tim kreneš, prosto tvoja poruka će biti razvodnjena, niko neće rezonovati sa tobom i ljudi prosto, znaš, ne možeš ih ubediti u to. Prvo moraš sebe da ubediš, da si dobar mentor. Najviše ljudi to hoću da kažem, kad su neki motivi, neki tako sinister što kažu. Apsolutno najviše ljudi, bukvalno, ja kažem, kad god sam bila u situaciji, a svi smo mi bili u situaciji koji se, istina, bavim ovim poslom, kad god sam bila u situaciji mi trebaju pare za nešto. Naravno, ja živim od ovoga, ovo je moj jedini izvor prihoda posljednje 3 godine i sad u situaciji sam da mi treba novac za nešto, ne znam, za letovanje, za ne znam što god, nije bitno, da uložim u nešto, da platim račune na kraju krajeva i ne moram ja da snimim nešto da bi to ljudi osjetili. Znači da otkucam story, znači samo tekst, kroz taj tekst i bukvalno kad sam iz te neke energije kačila, needy energija najlošija moguća, sa tom nekom agendom da kao prodam jer mi treba novac, znači nikad ništa, uvek je prošlo jako loše. Znači uvek je prošlo jako loše, ljudi to nekako osjete i preko teksta. Da li se osjeti ta neka namera ili ja dobro ne iskomuniciram s ljudima, a uvek kad onako kad ne znam, želim nešto da podelim s ljudima, došla sam do nekog novog saznanja ili meni je nešto pomoglo, šta god, neka nova navika koju sam implementirala i kad onako, snimim, napišem kako god, znači ljudi bukvalno oduševljeno, iako nisam ponudila da radi sa mnom, oni žele. Jer prosto ne znam kako je to, ali stvarno ljudi osjete tu energiju i preko poruke. To je prosto nevjerovatno. Malo šaramo malo. Ne šaraš, to jest poanta. Mislim da ćemo ispočetka krenuti da snimamo. Ne moraš ništa skirat predobro. Ja sam perfekcionista, tako da
Nema veze, pričat ću ja sve iz početka lepo, transparentno, ako treba. Ne, ja sam perfekcionista isto, ali postoji Evo, ja sam baš. ljepota u kaosu, razumiješ, tako da ja volim taj kaos, da uživam malo u kaosu uvijek, jer ne valja, mislim, Ajde, pričaj malo ti o sebi, da vidimo hoću malo da s pričam kim o meni. razgovaramo. Vidi, ja ću poslije ovog ići u prirodu obavezno, znači to uvijek nekako odlažem, znam da je jako bitno i uvijek nekako krenut ću, otići, imam bicikl, odem na brzinu, imam tu izvor Bosne koje je milina i tu. Energija se jednostavno, znači osjeti, recimo ideš u tramvaju, osjetiš nekako, svo vrijeme smo u kocki, ja sam isto u stanu, pa radim isto iz biroa na kraju krajeva, kad radim iz stana, za klijente radim iz stana, znači i to što radiš preko vikenda, to je nešto što svako mora da radi, jer ja sebe tjeram, ja znam, ja recimo kad par dana samo sam unutra, ja osjećam se skroz, znači nikako, hoću da kažem, energija u tramvaju isto nekako a kad dođeš na recimo planinu ili negdje gdje ima puno, gdje ti može biti širok pogled, da nema nigdje zgrade ništa, znači, onda jednostavno energija samo vidiš kako ide nekako na sve strane, teče nekako, a ovdje je previše kompresovana u gradu, ne znam gdje ti živiš, ili imaš isti takav osjećaj? To je isto moja priča, znači, evo ukratko, čisto da te upoznam, znači... Samo ukratko, udugo, molim te. Udugo, dobro, kako god, ali trudit ću se jer morali bi 3 dana da snimamo. Ja sam prije nekih, ajde da kažemo, 4 godine živjela u Beogradu. Inače, ja sam sa Zlatibora, jedno selo Kremna pored Zlatibora. Selo koje ima možda 1200 stanovnika, znači ono planinsko selo blizu Zlatibora, tamo je ono uživancija, ali naravno kad si mlad, imaš želju da prosto ideš negdje, jel te, gdje je ekipa, ideš u grad, i to najveći grad, ideš u Beograd, naravno. Ja sam upisala faks u Beogradu, tamo sam upisala srpski jezik i književnost, jer nekako uvek sam imala talenta za to pisanje. I kako to obično biva u našem obrazovnom sistemu, ništa nije onako posloženo baš kako bi trebalo. Tu mnoge stvari, ako se ja pitam, trebalo unaprijediti. Ja sam nekako na tom faksu bukvalno došla u situaciju da malo izgubim taj svoj talent. Da bukvalno više smo se bavili tim nekim teoretisanjem i učenjem nekih stvari teoretskih i zapostavila sam to pisanje. A to mi je bilo ono, da kažem, neka ta prva ljubav, neki taj talenat koji nam je Bogom dan, svi imamo neki talenat. I prosto morala sam da učim neke stvari, više ne znam, neka metodika, nešto, kako, prosto neko teoretisanje, od filozofije do metodike, nešto se ja tu nisam pronašla i malo sam odužila taj fakultet. Tako da došla sam negdje, ajde kažemo, do te situacije budem apsolent, bila sam sve vremena u budžetu i kao zbog mojih da ispoštujem sve, ali već neko drugoj godini sam ja vidjela da se ja tu nešto ne pronalazim specijalno, ali ono kako biva, upisao si fakultet, ne smiješ da izneveriš očekivanja drugih ljudi, moraš završiti fakultet, ja sam bila Vukovac u osnovnoj i tako dalje, dobar đak generacije i dođeš do fakulteta, i tamo shvatiš da se ne pronalaziš. Ali naravno to ne smiješ ni sam sebi naglas da priznaš, kao da kažeš svojima ili nekome. I guraš ti tu priču onako na mišiće, bukvalno, i dođeš do momenta da postaneš apsolent. I ja sam onda odlučila da krenem da radim nešto, da nađem nešto preko studentske zadruge. I tako sam krenula da dajem malo privatne časove srpskog jezika, da pripremam dečicu za prijemne ispite. Krenula sam, znači bukvalno nema koji posao nisam radila što se tiče tih studentskih poslova klasičnih, znači od toga da budem, ne znam, kad su utakmice na ulazu da pretresavam, do toga da radim preko leta u šanku ili, znaš, tako nabarišeš da radiš u kafiću ili, ne znam, da bukvalno na traci lepiš na deklaraciji, znači sve moguće. I malo zapostaviš taj fakultet, naravno, i onda dođeš u neku situaciju da se malo udaljiš od tog fakulteta, a ovamo se naravno ti poslovima ne pronalaziš i ne znaš šta da radiš, znači za nekom raskršću. I onda dođem do toga da prosto to me tata nešto, bukvalno pričali smo, pošto ja s mojima uvek otvoreno sve pričala i znali su da ja tu prosto sam odužila fakultet, zato što prosto, eto, ne znam, u jednom trenutku sam bukvalno otišla na fakultet da se ispišem, a bukvalno ostao mi samo diplomski.
svi ispiti, sve rešeno i idem sa dokumentima da se ispišem i u tom momentu uspijem da promenim tog nekog, nađem nekog drugog profesora, pošto taj jedan profesor nam je pravio problem, znači sa tim diplomskim nismo mogli gomila nas da položimo i 2 godine polažeš kod istog čoveka, znači književnost 20. veka, pozdravljam ga ovim putem. I bukvalno ne prolaziš, a znaš, ali te toliko on se seče u početku, uruši ti samopouzdanje da se ti izgubiš, zaboraviš bukvalno, ne možeš da se koncentrišeš i toliko te nekako isproziva po svim mogućim osnovama i razočaraš se u sve to, odeš da podigneš, da se ispišeš, da uzmeš dokumenta i u tom trenutku nađemo drugog profesora koji isto predaje to i on kao, ja mu kažem šta mi je potrebno i on mi kaže kao, pa koleginice razmislite, mislim položili ste sve ispite, kao kako to tako, zašto niste pokušali da promenite profesora, a nama je u startu rekao da to i ne pokušavamo jer ćemo samo još dublje da odemo u problem, kao on će kao da nas uzme na zub ili što god. I taj profesor kaže meni, ne, kao koleginice neće dozvoliti kao sad na kraju. Mislim, ja sam imala sreću, Bog poslao tog čoveka da ga ja sretnem u hodniku ispred dekanata i da mi kaže kao u petak doći ćete kod mene odgovarati. Ja naravno odem kod čoveka, ne znam, dobila sam 7. ili 8, tako nešto. I položim to i diplomiram, ja završim na taj fakultet, ali nijednog trenutka nisam otišla da radim u školi, zato što mama radi u školi, znam kakva je situacija tamo i znam prosto da ta prosveta nije kao što je nekad bila i onda se setim da sam završila srednju farmaceutsku i kao, ajde da krenem ja da radim u apoteci, nekako mi je to bilo privlačnije. I kao krenem da radim u toj farmaciji i tamo u početku bilo zanimljivo, međutim, tamo se još više razočaram u život i sve kao, bukvalno ti targeti, ti si bukvalno usloven da prodaješ neki lek koji prosto mora da se izgura jer mu ističe rok, jer ne znam ni ja, znači je skuplji ili od tog i tog proizvođača, oni imaju ugovor sa tim i tako dalje. I baš malte ne, meni je uvijek bilo bitno da ono što radim, da to bude neko humano, da to bude neka pomagačka profesija, da to bude neko humano zanimanje. I bukvalno da ga radim iz srca. I ja sam znala kad radim nešto iz srca i uvek, i kad sam pisala, sednem, imam inspiraciju, pišem, znam sve od sebe, znam da to, ne znam, pesmica mi pobedi u nekom takmičenju ili, ne znam, sastav bude, negde ode dalje na neko, pošto mi išli po tim takmičenjima i kao u apoteci, bukvalno se srušaju svi snovi i kao šta sad. I tako kažem, otvorim tu stranicu i krenem da delim svoje lično iskustvo što se tiče zdravih navika, što se tiče preventive, isto organski sve. Ne znam da sam par reklama sponzorisano uplatila. Paralelno je tako sa ovim poslom? Paralelno, da, paralelno sa ovim poslom, u smislu da mi to bude izduvni ventil, pošto vama sam na ovom poslu bila frustrirana, nezadovoljna, katastrofa. Znači katastrofa, radim, odradim, dođem kući, isplačujem se, pa onda kao kačim na Instagramu te neke stvari i onda naravno to mi podigne energiju, napuni me i nastavim dalje. Ali u nekom trenutku prosto zastiš svega toga i sve vreme živim u Beogradu. I živim na Zvezdari, ja putujem na Košutnjak gde mi u jednom pravcu treba da provedem 2-3 autobusa, znači 2,5 sata do 3 u jednom pravcu je nekad trebalo, pa onda u drugom pravcu i sve vreme 8 sati stojiš na poslu, gde si nezadovoljan i gde prosto s jedne strane te tu malo pacijenti prozivaju i ne poštuju, a s druge strane nadređeni. I kao, znaš, katastrofa. U sandviču si znači između. Da, totalno, kao što većina ljudi koja radi u sistemu nezadovoljna kod nas. Mislim, većina, kažem, ima i ljudi koji su verovatno zadovoljni, ali velika većina je nezadovoljna i to su danas uglavnom to neko nezadovoljstvo projektuju na hranu i 70% ljudi, žena koji ima problem sa emotivnim prijedanjem ili u pitanju neki, znači, su neki ljubavni jadi ukoliko je mlađa ili kasnije to neko žaljenje za tim što se možda nisi ostvarila kroz profesiju ili prosto si trenutno tu na radnom mestu gde nemaš pravo da jedeš, nemaš pravo na pauzu i tako dalje.
Tako da o tim nekim mnogim stvarima sam ja pisala i ljudi su se nekako pronalazili u mojim tekstovima. Ja sam pisala šta trenutno proživljavam i kako se ja borim za to da prosto, ne znam, jedan primjer, na primjer u apoteci, uvek mi je bilo bitno da da ispoštujem tu hidrataciju, jer se ja tako bolje osjećam. A nekad se desi u apoteci da prosto pacijenti ulaze konstantno, iako ih ima na svakom ćošku, ali non stop je takav prosto kao u marketu. Ljudi samo defiluju, gledaju akcije, sniženja i kupuju da imaju zalihe tih lekova. I u jednom trenutku shvatiš da je prošlo 3-4 sata, ti nisi jeo, nisi pio vodu, samo tako letiš, tu juriš. I ja sam došla na ideju da sipam flašu od 2 litra vode i da je stavim tu. Ali sad je taj neki otvoreni tip, taj evropski tip apoteke, pa nije više kao ti si za stakla i to, nego sad bukvalno mogu da ti priđu, ti si tu negde onako na izvolite, nemaš neku distancu od ljudi, ni bukvalno nemaš distancu jer ti ljudi bukvalno uđu tu i kao u tvoj radni prostor. I naravno menadžer me to smetalo, kao jako je ružno, kao ne možeš tu da stoji voda, da uđe pacijenti, da vide i bukvalno hoćeš da ideš na pauzu da jedeš, pa ne možeš sada, jer konstantno ulaze. Znači ti dođeš u situaciju da na radnom mestu 8 sati stojiš, radiš, trčiš od jednog do drugog i prodaješ neke lekove u koje uopšte i ne veruješ, jer prosto oni su ti po defaultu tu, znači bukvalno moraš da nudiš nešto što je nama sad neki primarni cilj tog meseca. I eto kažem, ja sam uvek bila u fazonu da ću se izborim za svoja prava i uvek sam bila ta koja je štrčala tu u tom sistemu da kao ja kažem, ja ne mogu da funkcionišem bez vode, meni je to potrebno prosto i na kraju se izborim za to. I sad to su viđali i druge koleginice, ali prosto onda se pravio tu neki jaz između nas, pa naravno i one su želele, ali nisu se borile za sebe, pa su uvek tu polemisala o meni kako ja mogu da idem na pauzu, jer ja sam uvek tražila tu svoju zakonsku pauzu da idem da jedem, jer ja sam nosila užinu jednu, drugu, ne znam, uvek sam pakovala, dođem sa bukvalno onim plastikicama sa spremljenom hranom. Zgradu plastikica, jel? Zgradu, jel? Zgrada, ja plastikica, napraviš se. Bukvalno. I na kraju ljudi se bune i na kraju te prihvate takvog i poštuju te, što je najjače. Ako si istrajan u tom svom, u tom što si naumio, oni te poštuju i onda krenu da ti traže savete. Vide da ti ne odustaješ od toga, kao i osud okoline, kad otvoriš na Instagramu, kreneš da radiš, pa kao prvo rodbina te kao šta ti sad tu izmišljaš, kao niste navikli te kao šta pišeš to po Instagramu, naravno niko ne podržava u početku, a posle dođeš u situaciju da ti traži savete i da te poštuju kad vide da si istrajan, da to nije neki tvoj hir, nego prosto, eto, tako da podržam na kraju tu priču, ali eto u početku je malo teško, isto kao što savjetujem klijenta kao izgradnje zdravih navika, u početku će da si kao pa uzmi tu krofnu, pa ajde jedi, ali ti prosto neće poštovati to prosto što si ti kao šta sad izvodiš kao kakva dijeta, jer naravno u njihovoj glavi sve dijeta, restriktivna i tako dalje. To je jedni način da se čovjek osjeća lepo u svom tijelu, da ima taj održiv lifestyle. I kažem, korona je došla i ja sam odlučila da presečem jer sam videla da ne mogu da radim na 2 fronta, znači prosto ne može. Ovamo su krenuli da se javljaju klijenti, meni je to bio prvi šok kad mi je jedan dečko poslao posle 3 meseca, ja sam tako kačila kako spremam hranu, kako stižem i na treninge, bukvalno radila sam ta 2 posla paralelno i ljudi su vidjeli da se trudim i da imam malo vremena, ali da ipak uspevam. I tako su stalno pisali, odgovarali na storije, na postove i onako stvorila sam neku zajednicu. Imala sam možda nekih 500 ljudi kad mi se javio prvi klijent, možda i manje, možda i 300, nisam sigurna. I posle neka 3 meseca dečko mi je poslao poruku, znam bio je fudbaler, onako mlađi momak, da mu napravim plan ishrane. I meni to bilo kao šta, kakav plan ishrane. I ja sam mislila naravno besplatno, znaš. I u mojoj glavi, znaš, je bilo kao da ja to radim kao iz ljubavi. I on kao koliko to košta i ja u šoku.
kao koliko košta. Ja sad tu, znaš, htjela sam, hvala Bogu pa sam se posavjetovala sa malo mudrim ljudima koji su već radili u toj priči i oni su mi rekli da stavim bar neku cijenu, da ne bude to besplatno, jer ako mu dam besplatno, on se neće pridržavati toga. Prosto treba bar nešto malo da plati, da bi ga motivisalo da prosto se obaveže i da se drži tog plana. I ne znam što ja smiješno to naplatila i tako je krenulo. Znači, jedan klijent pa drugi klijent, ljudi sami javljaju. Ja nikad nisam ne stavila nikakav ni poziv na akciju, niti sam ja znala marketingu, ništa. Sve to raslo organski do nekih možda 10-11 hiljada pratilaca. Preporuka od usta do usta i tako se širila. I prosto, naravno, ja sam sve vreme se trudila da ulažem u svoje znanje, da se edukujem i tako dalje. I hvala Bogu, eto, na kraju se ispostavilo da mi je dosta pomogao i taj fakultet, jer sam imala taj dobar copy, naučila sam kako da lepo pišem, ljudi su uživali tim mojim tekstovima, ispod slike, ispod tih videa, a s druge strane pomogla mi ta farmacija, zato što, eto, prosto sam mogla ljude posavjetujem oko suplementacije i bila sam upućena u te ljude, kako funkcionišu ljudi koji imaju dijabetes, koji imaju sve te neke insulinske i sve te bolesti modernog doba. Tako da sam baš onako imala šarenoliku klijentelu. U jednom trenutku sam došla do tog nekog platoa kad sam imala previše klijenata i nisam znala šta da radim dalje. Znaš, radiš konstantno 12 sati za računarom. I onda sam morala malo da zastanem, da napravim pauzu, da vidim kako dalje i šta. Sad, možeš ti malo ugušiti. Mogu, prelijepa priča. Kako, ne, super, sviđa mi se. Prelijepa priča kako su ti sad sve tvoje neke te edukacije i sve to pomoglo da oblikuješ osobu koja se danas i na kraju krajeva brand tvoj. Tako isto i ja, mislim, ja sam prije isto video editovu, pa i sviram, pa ubacujem malo muzike u neke svoje, sav moj taj, što kaže, personality dolazi do izražaja kroz moje videe i ovako, obožavam podcast jer ovako prelijepo upoznam i nove ljude, vidim, čujem nove priče, prelijepe, inspirativne na kraju krajeva. I jedna glavna neka tema koju bi sad htio kratko možda posvetiti je to, ti si rekla, tamo je bilo nekako prodaja bez, znači guranje lijekova, znači neka nazor prodaja bez srca, dok sad imaš prodaju sa srcem, rekla si samo organski si narasla, znaš, ništa nisi, najbitnija riječ, isto tu nikakvo očekivanja nisi imala, tako da prelijepa priča. Bila si kod Jovane Milanović isto na kursu, jel ti ona pomogla u tom kursu i kako si došla sa 12 sati na 4 sata? Jel to 4 hours work week, kako se zove ona knjiga? Pa ne znam šta kaže knjiga, ali kako je to bilo kod mene. U jednom trenutku, koji god posao da radiš, a da je preduzetništvo u pitanju, dođeš do tog platoa da prosto radiš previše, a da znaš da tvoja usluga vredi više, ali prosto svi imamo te neke sabotaže i strahove da dignemo tu cijenu. I sve se vrti oko toga. I ti malo podigneš cijenu, ali opet si isfrustriran, nezadovoljan, jer znaš koliko sebe daješ i koliko stvarno ljudima promeniš život i koliko se ti tu posvetiš. Postoji i formula prosto kako se postavljaju cijene. Na kraju krajeva, znači ja sam to davala bukvalno onako ispod svakog prosjeka. Znači naplaćivala sam nešto, bilo je jako. I uvek je išlo uz mene pitati, ona je stručna, ona će ti pomoći, svi preporučuju mene i kao jako je povoljna. I ja sam krenula sa tom agendom da budem pristupačna ljudima. Da kao to neko uverenje za koje sam kasnije shvatila pogrešno, da bukvalno je dobro ako si pristupačan. Ako ti je niska cena, znaš, to je dobro, zato što ćeš ti pomoći većem broju ljudi. A to je baš onako jedna najveća zabluda možda koju sam imala. Jer prosto ako je niska cijena, znamo svi kako tretiramo stvari i majicu koju platimo onako 5 evra, kako tretiramo onu koju bismo platili možda 5 puta skuplje. Znači više čuvamo i vodimo računa o tim stvarima. Isto tako sa programima. Ja apsolutno razumem zašto ljudi
pogotovo žene, jer moji su većinski klijenti žene, a tvoji su verovatno muškarci, ali ja, uglavnom 95% su bile žene, bilo je naravno muškaraca, ali 90% žene. Tako da pričam iz tog nekog ženskog ugla, nekako mi smo skloni da gomilamo i ne znam, i tašne, i cipele, i nakit, i sve živo. Danas smo došli u situaciju da gomilamo te neke planove i programe. I idemo tim nekim sistemom, pišem ti u DM koliko je plan, ako ti stigne poruka danas koliko ti je plan u DM, to je čovjek koji verovatno nije, ja sad vidim i po samoj rečenici kako je konstruisana, da li ta osoba prosto pita mene zato što sam ga ja privukla i želi da radi baš sa mnom, ili je to bilo copy-paste pa je poslao još 6 adresa i onda će cijena da presudi ta, znači ide gdje je jeftinije i naravno taj program neće ni primeniti jer prosto njemu nije bitno s kim radi, njemu je bitno da je to kao da on kaže da je kupio neki plan. I tako gomilaju te programe, ne posvete se ničemu do kraja, jer prosto nisu dovoljno se obavezali novčano da plate i da prosto posvete svoje vrijeme i energiju, onako isprobaju malo i onda lako je da onda najčešće pljuju po tim mentorima, po tim ljudima sa kojima su radili. Mislim, do mene su stizale najrazličitije informacije, ja ne znam da li postoji neko sa naše te fitness scene da mi nije stigao neki loš komentar da on loše radi. I ja sam u početku bila, bože, kako je to moguće? I onda shvatiš da prosto uvek svaka priča ima dve strane. Da nemoguće da prosto tom nekom niko nije odgovarao i da taj neko verovatno ide i priča loše o meni kod drugih ljudi i tako dalje. Tako da budeš revoltiran, vidiš da šta god radio, znači nećeš biti svima dobar i to što si povoljan i na kraju ispade da nije dobro i onda prosto eto, pa prvi korak je bio to kad sam otišla kod Jovane i kad sam upisala taj mastermind što se tiče biznisa i ja sam tu došla i kao izneverovala kakva prosto, ne samo što se tiče marketinga, u marketingu isto ništa nisam znala. Znači, apsolutno ništa od toga da postoji ta neka ciljna grupa. Pre možda 2,5 godine sam prvi put čula da postoji ta neka ciljna grupa, šta je ciljna grupa, šta je lični brand na mrežama, šta je tvoja ponuda za klijenta, kako ona treba da izgleda, kako se formiraju cijene, kako da napraviš naslov da bude klikabilan, kako da, ne znam, kako da napišeš svoju biografiju, kako da svaki post i svaki story treba da ima neki poziv na akciju, ako ti misliš da ti ide prodaj. Ja sam sve to radila organski. I sve to je išlo, ali dođeš do neke tačke da prosto ne možeš više da postigneš prosto I to je bila neka prelomna faza kad sam ja upisala taj kurs i dobila savjet da podignem cijene duplo. Mm-hmm. I to sam i uradila, ali verovatno nisam bila 100% spremna da to uradim, jer ti prosto moraš da ubediš prvo sebe, kao što sam malo pre rekla, da ti veruješ u tu ponudu koju iznosiš pred klijenta i ako ne uveriš sebe, onda naravno to neće biti uverljivo za njega i nije to baš išlo i naravno ja kad uzmem nešto, bukvalno trudim se da to isteram do kraja, ne znam, imali smo tu različite i lekcije i sastanke i meetupove i svašta nešto i ideš i proučavaš. I možda zadnje 2 godine ja sam se više posvetila proučavanju tog marketinga i tog, da kažemo, skaliranja biznisa, kako prosto da unapređuješ svoju uslugu i kako da budeš što bolji mentor za svoje ljude i iskreno možda u zadnjih godinu dana sam ostvarila 10 puta manje saradnje nego ranije, ali mnogo kvalitetnijih i bukvalno dođeš u situaciju da se ljudi zahvaljuju jer si im promenio život, apsolutno. To skaliranje baš zvuči nekako. Kada čujem skaliranje, meni je uvijek neki šabloni u glavi koje lijepiš dalje. I sad to kao prvo ima neku, možda i malo negativnu konotaciju, ali
kad skontaš treba ti neki automatizama u tvom radu da bude sve na jedan šablon, pa individualizam naravno da uvijek igra veliku ulogu kako ćeš ti te šablone oblikovati kasnije, ali uvijek treba biti neki jedan. Jel i tu imaš pomaka u zadnju godinu i jel to, mislim, ovaj kurs na početku nismo nikako spominjali što si jutros radila, jel tako? Šta sve, je li sadržano i to nekako to kako raditi, kako najbolje motivisati, šta sve još učiš i šta sve još misliš da fali nekim početnicima fitness industrije, odnosno saradnji, online mentorstvu, kako god? Pa da, moram prvo da kažem kako sam ja uopšte došla na ideju da krenem da radim to, da se osmelim kao da ja budem nešto tu pametna da savjetujem druge kolege, jer to je onako baš bio iskorak. Mislim, ne znam, možda ti ćeš bolje znati, da li neko ima uopšte ovdje, da kažemo, Srbija, Bosna, taj naš region, da se bavi, znači da ima te programe koji podučavaju, znam da imaju neki ljudi, ali da ima i teoriju, i praksu, i taj neki deo marketinga, sve, da vodiš čoveka od tačke A do tačke B, kako da prosto napreduje u toj lestvici. Ima Frane, sad je otvorio nešto, to je on da li je s nekim, nešto, to je treneri, kao trener za trenere, tako nešto, izvin Frane, što ne znam tačno tvoju stranicu, ne pratim tu, pratim u drugu. Ima to, ima još nešto, ali ja smatram uvijek da treba da bude neki, mislim, to je nemoguće, neki standard barem da ima nešto, da ne znam, neka komora, ja uvijek kažem, fitness industrije Balkana, kako se to već zove. Ali nema. Komora, da. Kao što sam ja član medicinske komore, tako bi trebalo da ima i ova, da. Slažem se. Pa eto, kažem, ti si bolje upućen, verovatno ja to ne pratim, ali prosto ja nisam došla sad sama na ideju kao hoću ja da pomažem drugim kolegama, nego baš zadnjih par godina je počelo da stiže mi non stop. Prosto bila je potražnja za tim, meni su ljudi pisali kako, a sad ti, kad ti neko piše u DM kako da smršam, kako da promenim navike, kako si ti uspela da izgradiš tu svoju zajednicu, kako ne možeš ti čoveka u DM posavjetovati ništa konkretno, mislim, ne postoji neka čarobna formula, samo prosto je ta neka, ulažeš u sebe, edukuješ se i prikazuješ taj neki sadržaj na mrežama i prosto ljudi kojima se ti dopadaš, oni će te pratiti, podržavati i eto, to je taj neki lični brend, ta neka autentičnost koja nas izdvaja. Zašto će se neko javiti tebi, a neće se javiti Ivani da radi sa njom? Eto, nešto, prosto ne možemo, svima valjati, svima odgovarati. Ja sam možda nekad u nekim svojim izlaganjima previše direktna, pa mnoge ljude odbijem, mnoge. Za nekoga sam možda, ne znam, previše, za nekoga sam premalo u bilo kom smislu, isto ti tako da meni to je genijalno. Zato što onda dođeš u situaciju da prosto radiš samo sa ljudima koje privlače tvoja energija i koji su na istoj talasnoj dužini kao ti. I onda je ta saradnja fenomenalna. Ali da dođeš u takvu situaciju moraš da prođeš prosto te neke faze i kažem, ja dok sam prolazila te neke svoje faze, ljudi su konstantno pisali pa kao, kako i ja sam vidjela da stvarno, jednom sam okačila kao anketicu na story kao da li biste voljeli da organizujem neki, za vas koji želite se baviti ovim mojim poslom, da organizujem neki webinar ili tako nešto, gdje ću ja malo ili live da popričam sa njima i tu je neki baš ogroman broj ljudi se prijavio da želi kao da se bavi tim poslom. I ja sam vidjela da unutar te moje ciljne grupe, koje su bile zaposlene žene, koje nemaju dosta vremena tog dana da se organizuju i da vode računa o tim zdravim navikama, imala još jednu ciljnu grupu, a to su ljudi koji su želeli se baviti tim poslom. I naravno od tad sam već imala kao neko to znanje u marketingu i nisam željela da na tom profilu promovišem i jedno i drugo, jer znam da bi došla situaciju da prosto zbunim ljude i onda ne bi ljudi znali čime se bavim više, kao šta ti radiš, kao jesi ti sad kao nutricionista ili si ti kao mentor za budući nutricionista, kao... I otvorila sam taj drugi profil, Nutritiva edukacija i tamo sam krenula da kačem sadržaj, isto bez ikakvih očekivanja, misleći da kao bolje tamo mogu više da im pričam o tome i meni je bilo zanimljivo. Prosto počela sam da ulazim i u psihologiju kupovine i svašta nešto to da proučavam, meni to bilo jako interesantno.
i da delim tamo sa ljudima. To je bilo možda pre nekih par meseci, početkom leta, nisam sigurna, možda u junu kad sam to otvorila. I tamo su odjednom ljudi jako brzo, bez ikakvih, nisam imala nikakve sad ponude da ja nešto, neki mentorski program kao što sad na primjer imam, ljudi su krenuli da se javljaju i hoće da rade sa mnom. Hoće da rade, da im pomažem i to je tako krenulo. Ja sam napravila taj neki početni program, te neke lekcije osnovne i uvek je bila ta neka besplatna konsultacija u trajanju 40 sekundi da vidimo gde se sad ta osoba nalazi, da li te kreće u edukacije, potrebno je možda malo te teorije i prakse ili je već u tom poslu, a potrebne su znanja iz tog marketinga i tako da, eto, nekih par meseci se bavim tim i onako baš uživam, baš mi je to nekako, kao i na svakom početku ti je jako interesantno. Predobro. Ma ne, pričaš malo pristo o potražnji, na kraju krajeva i cijeni, mislim, potražnja tebi bila ogromna, tako da cijena morala skočiti, što to su neki sad ekonomski, teorija ekonomska, tako isto ovdje tebi potražnja doslovno se sama stvorila da napraviš novi produkt i čestitam na tom. I želim ti dalje puno sreće, da ti bude dugo zanimljivo to, jer kažeš na početku je zanimljivo, da bude dugo zanimljivo. Da. Pa ja sam osoba koja baš onako, ne znam, dam celu sebe u nečemu i kad vidim da to meni više nije izazovno, ja verujem da i ovo nije, sad sam skroz se prešaltala, da kažem, u ovu drugu sferu i više radim ovamo, tamo sam ograničila broj klijenata i ovim ljudima sa kojima ja sad radim prepuštam neke moje klijente sa ovog drugog profila. Tako da, ne znam, ja sam tog uverenja da sam u poslu dokle god mi je zanimljivo i ako naiđe nešto, ja verujem da ću za neki ja već imam neki cilj, za nekih 4-5 godina šta ću da radim i to će biti isto nešto što će, ta neka misija da popravljam drugim ljudima živote, ali više će se tiče te prirode i tako nekog, a sada ne pričam unapred, to je neka sad moja kao, ne znam, zamisao. Jesi ti blizanac u horoskopu možda? Nisam, ja sam devica, jarac, mada nešto baš ne verujem u horoskop, ali šalim se malo. Kao podeljena ličnost, pa da, ne znam, kažu posle 30. godine vlada podznak, baš ne verujem taj horoskop, ali eto kao, to kod mene stvarno, ne znam. Ne znam šta bih ti rekla, zato što ja sad i ja pre 5 godina su skroz dve različite ličnosti. Dva horoskopska znaka neka, to je stalno, nešto se mijenja tu stalno. Dve različite ličnosti, bukvalno, ne znam. Ali mislim, ja sam isti takav, ja isto imam neki milion stvari koje sam počeo i koji sam malterne, ne mogu reći usavršio, ali stvarno sam bio na nekom visokom nivou, da ne nabrajam, mislim, i na kraju, prelijepo je to da ne kažeš sad recimo ja ću zauvijek biti neki online trener, može meni to do sad, sutra recimo da nešto mi bude, da vidim joj, smara me ovo, malterne, ne da mi se, ja ću nešto drugo krenuti, to je prelijepo na životu, znači nikad nije kasno. Koji si ti godište, ti si isto... 89. A 9, ti si godinu mlađa od mene onda. I dalje znači rastemo, evoluiramo, iako su najbolje godine iza nas, je li tako? Pa nije, ne znam, mislim kao, šta znam, najbolje godine, ja se trudim da, znaš kako, nekako imam utisak da sam ja počela i pamtim svoj život, neke stvari se sećam možda od 27. godine. Pre toga, kad me neko pita, ja bukvalno kao neku amneziju da imam. Nekako imam utisak do te 25. idemo kroz život, onako letimo, ne znamo ni šta hoćemo, ni šta želimo. I ja da se pitam, ja bih tek tad, posle 25. Su ljudi, da kažem, negde sposobni da odluče čime žele da se bave u životu. Tek ja bih ljudima dala to neko, da kažem, obrazovanje životno, znači mi o čemu pričamo, na osnovnoj školi nemaš ništa, ne učite kako treba da se hraniš, ne učite prosto kako treba da... Ali ne naučite kako treba da se hraniš, to je problem, mi smo pričali o edukaciji kako nije najbolja, mislim ti si to pominjala, ja sjećam mojeg prvog videa, što se tiče fitnessa, ovako imao sam prije toga neki drugi videa, među prvim je bio, ja ne razumijem zašto u osnovnoj školi nauče osnove neke, znači ishrane, makronutrijente, kalorije, mikronutrijente nek nauče, to je, mislim, najprostije nešto što je najkorisnije nešto kasnije u životu, jer niko ne razumije, mislim, ti sama znaš da 99,9% ljudi ne razumije šta jede.
Apsolutno, da. Sve te neke stvari radimo nesvesno. Sve te neke stvari koje su nam jako bitne u životu. Mislim, ta hrana nam daje tu energiju i ako se hranimo, da kažemo uslovno rečeno smećem, ako unosimo to u sebe, takvu energiju emitujemo iz sebe. I prosto, ja kažem da meni ta promjena ishrane pre nekih 10 godina i uvođenje tog treninga su nekako ne samo pomogli da ja sad nešto osjećam bolje u svom telu, da bolje izgledam, nego su mi nekako proširili vidike. I nekako kad vidiš koliko ti kreneš nekako malo bolje da razmišljaš, da znaš, kao ja sam verovala do 20. godine da za mene nije moguće da ja nešto budem super u treningu, da ja nešto sad tu, ne znam, vodi računa ishrani, i ja sam to postigla i kao kad je ovo za mene moguće, pa verovatno je moguće da kao možda promenim posao, kao što ne, ili kao da promenim grad, kao što sam se iz Beograda, kad sam videla ko je tamo haos za život, preselila u Novi Sad, manji grad, prešla ovamo i možda za 10 godina pređem da živim negdje na selu ili kako god, nije bitno, ali prosto to su ta neka elementarna znanja koja stvarno bi trebala da uvedu u osnovnu školu, jer ta ishrana ne utiče samo na taj telesni deo i na to zdravlje fizičko, nego mnogo utiče na način na koji mi razmišljamo. A način na koji razmišljamo nas vodi, znači, u kom smeru će da ide naš život i tako dalje. Tako da, ne znam, to je nekako meni sve onako povezano. Čitav taj jedan paket, znači, ne možeš ti samo da promeniš ishranu i da očekuješ da kao, ne znam, mislim, malo ćeš zmršati, okej, ali kao, dođemo u situaciju, kad pričam sa ženama, misle da će im čitav život, da će im sve biti idealno, ako sa, ne znam, 68 kg dođu na tu svoju idealnu kilažu 60. Ja dosta pričam sa njima, imamo konsultacije to, i onda dođu na tu idealnu kilažu i onda vide da se ništa nije promenilo, znaš, ta brojka i to što su one sad super izgledaju onako kako su od uvek žele, nisu opet nešto sad full zadovoljne. Znači, taj holistički pristup neki, isprekidana je slika skroz, izvinjavam se svim gledalcima, gledat ću isprekidanu sliku svoje vrijeme, ali slušamo onaj lijepi glas Ivani, tako da je sve okej. Rekla si, znači, holistički pristup, i vidim nešto u opisu tu ima, znači, holistički pristup, ali to je nešto u smislu za trudnice. Pa da, to sam skoro promenila, dakle, promenila sam ciljnu grupu, zato što sam, kažem, došla u situaciju da sam pokrenula i tu drugu, da kažemo, edukaciju Business Mentor za nutricioniste i trenere, i ovamo sam odlučila da prosto malo, postala sam, da kažem, nutricionista za sve i svakoga. A to nije dobro, zato što onda je tvoja poruka, pričaš o svemu pomalo i za sve si pomalo, kao na lekar opšte prakse, a u stvari nisi stručnjak ni u čemu konkretno, nemaš nikakvu specijalizaciju. I zato i savjetujem ljude da krenu od toga ako hoće da malo naprede posao i da napreduju, da nađu tačno oblast u kojoj će da idu u dubinu, a ne u širinu. Jer kad ideš u širinu, tvoja poruka, pričaš o svemu pomalo i tvoja poruka je onako razvodnjena i nerezovna i nisak. I nikoga nećeš da gađaš, da kao da pogodiš i da ta osoba pomisli kad čita tvoj post kao baš se obraćaš meni, znaš, i da ti se javi i da onda uđete u priču i da možda eventualno bude sutra tvoj klijent. Tako da sam jedno vreme, zadnjih 3-4 mjeseca, onako baš sam malo odlučila stavim tačku na taj profil, malo napravim pauzu da vidim sa kim želim da radim, i onako baš sam intenzivno razmišljala sa prosto kojom vrstom klijenata sam ja najviše uživala dok sam radila. I došla sam do saznanja da prosto sam najviše uživala sa ženama koje su imale problem da dođu do začeća, i promjenom svojih navika došli smo do toga da su one prosto ostale u drugom stanju i ostvarile se kao majke. I to meni nekako, ne znam, bilo onako, kad se žena javi posle godinu dana i samo ti pošalje sliku na Viber deteta i ti vidiš to i prosto ostaneš u šoku da si, i napiše ti si doprinela kao tome. I ne znam, ja bukvalno sam posle tako jedne poruke plakala, nisam mogla da verujem da Možeš prestati, molim te, ja ću početi plakat sad ako ne misliš. I odlučila sam da promenim ciljnu grupu, znači shvatila sam da je to nešto, jer te žene imaju neki viši cilj.
nekako vidim da ne mogu više da se poistovetim sa ljudima koji tek kreću da menjaju svoje navike, da kreću od onih osnova i da moraš da im objašnjavaš da hidrati ne boje, da smeju da jedu posle 6 sati i tako dalje. Prosto ne mogu više da se spustim na taj nivo, ne mogu da pričam njihovim jezikom, ne u smislu da sam ja nešto superiornija od bilo kog, ne, nego prosto eto ne mogu stvarno da pomognem njima, iskreno, da im pomognem, Razumijem. ne znam. Da, udaljila sam se od toga, a mogla sam u početku jer sam i ja bila u toj nekoj fazi kad sam menjala svoje navike, a sad zaista ne mogu. I to prepuštam ljudima koji mogu, a ja gledam da radim sa nekim ljudima koji imaju taj neki viši cilj, a to je da prosto donesu novi život na ovaj svet i da se ostvare u toj ulozi majke. Meni je to fenomenalno i to mi je baš onako izazovno. I prosto volim da mi je posao malo izazovan, da ga ne radim onako rutinski, nego da se baš posvetim. I smatram da žena koja ima problem da ostane u drugom stanju, nije dovoljno samo da promeni svoju ishranu, da uvede neku suplementaciju, nego prosto mora da bude taj totalno holistički pristup. Znači da se boravi u prirodi, da se radi na sebi u svakom smislu, to je eliminaciji stresa, postoje najrazličitije tehnike, kako sam ja prvo sebi pomogla, ne pomogla sebi, ja sam mislim još stvarila ulozi majke, ali naravno, Bože zdravlje, bit će to, ali da im pomognem da prosto žive u skladu sa sobom i da žive taj malo kvalitetniji život na svim poljima i onda sve dođe na svoje. Kad smo mi u skladu sa sobom i kad prosto postavimo jasno i te granice i u privatnom i poslovnom životu i kad lepo jedemo i kad lepo spavamo i kad šetamo dovoljno i kad se bavimo nekom fizičkom aktivnošću i kad imamo na kraju krajeva i tu suplementaciju, da me neko ne shvati pogrešno, nisam skroz protiv suplementacije, ok su ti neki suplementi i danas su neophodni zato što je to malo više ni ta hrana nije kao što nekad bila, nema toliko nutrijenata, ali prosto eto taj kažem neki pristup da bude jedan full paket. Tako da to mi je sad izazovno i sad radim u tome. Sad što će biti za neki 5-6 godina ne znam, ali nekako kažem gledam da idem u dubinu, a ne u širinu. Sviđam se to žešće, sad imam milion nekih stvari koje bi ja sad tu povuku, ne mogu sjeti sad jedne trenutno, tako da nije šalim se, nego rekla si holistički pristup, rekla si posvijetiš se mnogo, to je vjerovatno dosta individualno, ali da li ima išta sad što vidiš često ili što si vidjela često u radu sa tim nekim problema što se tiče začeća kod žena koje se recimo generalno možeš reći, rekla suplementacija, naravno da se prvi ljudi odmah kačaju na suplementaciju jer to je najjednostavniji fiks, može se promijeniti. Šta je generalno, i stres druga skroz tema, to moramo posebno da obradimo, generalno što se tiče, ne pa što ti sama si rekla, znači postavljanje granica, ti si jako rano u svojoj karijeri u apoteci postavila granicu, znači što se tiče vode i tako dalje. Tako da i tu si na svojim granicama si učila, rušene su i građene ponovo vjerovatno. Hoćemo prvo onda ishranu ili mislim pošto je holistički maltene to je sve jedno te isto, je li tako Ivana? Pa slažem se, mislim, jako je to široko. Znaš što, meni je uvek bilo najteže da skratim, da nešto sažmem i generalno ljudima je najteže tako da sažmu, da kažu tu neku suštinu, jer ovo je jako široko. Mislim, mi sad pričamo o popravljanju kvaliteta života jedne žene koja prosto, znaš, tu ulaze, mislim, ako krenemo da pričamo o ishrani, to je isto široka jako tema. Ako krenemo da pričamo o eliminaciji stresa, to je možda čak i još šira. Ako krenemo o postavljanju ličnih granica, to je tek priča za sebe. Ako krenemo, ne znam, o tom boravku u prirodi kao, znaš, ne znam od čega bih krenula i to je baš i najveći problem danas, što generalno sve žene ne mogu da stvore taj neki održiv svoj lifestyle, sa tim zdravim navikama i muškarci generalno, najveći problem, ja sam negde uvidjela da jeste ta količina informacija sa kojim smo okruženi. Znači, ja kad sam krenula pre nekih 10 godina da samostalno onako istražujem, da menjam svoje navike, ako ti meni veruješ, pre 10 godina, 11, nisam sigurno, možda 11-10 godina, kad sam kucala na Google, znači, ja nisam mogla da dođem bukvalno do možda ne znam, par nekih članaka koji su pisali o zdravom životu, zdravim navikama. Znači, tad je bio problem drugi, totalno druga krajnost, nedostatak informacija. A sad se suočavamo sa nečim, znači svako priča na temu i stresa i ovog i onog i svako priča iz nekog svog ličnog iskustva.
I ja baš gledam to, znaš ono, imaš ljudi koji se kunu u tu keto dijetu, imaš ljude koji se kunu, ne znam, u kao vegani koji se kunu. Vegani, sve je to postala religija, više nije dijeta. Jeste. To što kažeš lično iskustvo i ne treba ga uzimati kao da zdravo za gotovo, kao to je rješenje. Da, ali problem su ti ljudi što idu i, nisu problem ljudi koji su vegani, problem su ljudi koji su, trude se da prodaju tu svoju priču kao da je ona jedina i kao da je to, znači da generalizuju stvari. Tu se javlja veliki problem. I oni su toliko ubedljivi u tom svom nastupu da prosto ljudi koji su u nedostatku informacija, koji su amateri, koji nisu iz ove oblasti, oni kada čuju nešto, oni će da poveruju i oni će da krenu tako tim putem. I može da ugroze sebe, možda to nije za njih. Znači, nije sve primenjivo na svakog. I ja sam pre živala u toj zabludi da kako sad kao keto dijetu može neko propagira da je to i sad uvek sam pričala kao da prosto i dan danas držim tog stava da treba da budu zastupljeni svi makronutrijenti, to je sve okej. Nisam promenila priču u tom smislu, ali sam negde shvatila da oni stvarno pričaju svoju istinu. I ta keto dijeta njima jeste donela gomilu benefita, promenila je život i to. Ali jedina stvar sa kojom se ja ne slažem jeste to da što oni generalizuju, što to preporučuju svim drugim ljudima. Pa nije to najbolja opcija za svakog. Svako priča iz nekog svog ličnog iskustva i prosto sve individualno. Znaš, ona najveća fraza kao kad te pitaju nešto kao ispravim, pa ti kažeš pa kao ne mogu te posavjetujem sve individualno. I svi kao prevrću očima na to kad ja kažem sve individualno, ali to stvarno jeste, to je stvarno istina, ne može drugačije da se kaže. Stvarno je sve individualno. I za svaku ženu koja želi da radi to što si rekao, moja ciljna grupa koja želi da se ostvari toj ulozi majke i da dođe do začeća, ako ima neki problem, i to je jako individualno, to je tek onako škakljivo i to baš onako ne bih voljela da sad nešto delim neke savete za široku narodnu masu. Možda za mene sam privatan jedan savjet, šalim se. Nije, nego ja gledam to podcast, mislim super, nek nećeš da ideš, ali ja ću recimo neki specifičan primjer uzeti. Ne mora biti čak ni, znači generalno za žene trebaju više željeza i sad možemo uzeti ženu koja nije vegan, nego je neki ne mesožder, znači ne ide crveno meso, piletine malo i tako to, riba naravno. Kako ona da unese dovoljno željeza, jer stvarno treba ogromna količina posebno spram muškaraca kad gledam. Kako da unese dovoljnu količinu gvožđa ako je vegan? Jel? Ako je gvožđa. Nije vegan, samo ne ide crveno meso, recimo. Šta ima još? Pa dobro, ja sam imala konkretno taj problem prošle godine. Bilo mi je jako smanjeno gvožđe. Tako da, ukoliko ne jede crveno meso, svakako imaš zeleno povrće koje je ogroman izvor, spanać, na primjer, u vrhu možda, koji ima veliku količinu gvožđa. Ali nije to ni problem. Svaka namirnica ima u određenoj količini gvožđa. To zeleno povrće može malo više, to crveno meso isto, jetra, iznutrice ima može u većoj količini, ali tu ulazi u priču drugi problem što ljudi ne unose dovoljno vitamina C, jer jako je bitno da se unosi vitamin C u određenoj dozi da bi se apsorbovalo to gvožđe. Ok, neseš ti gvožđe, ali se ono ne apsorbuje zato što ti ne unosiš dovoljno vitamina C koji će da potpomogne tu apsorpciju gvožđa i prosto samo se izluči iz organizma. Ne veže se u tom smislu i ne iskoristi se. Tako da vitamin C u nekoj dozi od 1000 mg bi trebalo da bude suplementacija iz nekih kvalitetnih, na primjer kao što su Solgarovi vitamini ili tako neki koji su prirodnog porekla, da ne budu sintetski, ne znam, neko sad da ne imenujem tu firme, ali kao znači Natural Wealth, ne znam, Jamieson, Solgar i tako. Ja Solgar volim, meni onako baš i privatno dosta pomogao i baš onako preporučujem od srca taj suplement, zato što sam ga ja koristila. I što se tiče ishrane, znači vitamin C u svim citrusima mogu da nađu, limun, pomoranđa, paprika, grapefruit, tako. A sad recimo kalci kad se konzumira u istom obroku ko željezo, čuo sam isto da, čitao sam da željezo, bile su studije gdje se baš velik postotak ne apsorbira zbog kalcija. Jel se samo mora paziti ako pojedeš recimo neku picu sa puno kalcija, jel to onda željezo upola ga maltene 40%, ja mislim 30-40% se ne apsorbira onda?
Pa ja isto imam neku svoju teoriju što tiče tih studija. Generalno nešto je baš, kako da kažem, čitala sam ja u početku, znači glavni izvor informacija su mi bile te naučne studije. Sad izađe jedna, kaže jedno, posle 5 godina izađe druga koja priča totalno nešto drugo. Recimo za Hashimoto pre, 5 godina je bilo da nikako ne smiju da jedu one, brokoli i tako te, isto te biljke, zeleno povrće iz te porodice kupusi. I sad posle 5 godina izlazi da apsolutno sme da se to jede, ništa neće ugroziti hormonski status i tako dalje. I sad kao, šta je istina? Da li ovi što su tvrdili pre 5 godina da to kao ne sme apsolutno ili ovi što sad tvrde da kao sme da se jede? Ja sam uvek za tu neku zlatnu sredinu. Znači uvek za neku zlatnu sredinu, ok, ako su ovi došli do tog zaključka pre 5 godina da to ne sme, a ovi sad kažu da sme, ja ću da uvedem to u ishranu klijentu, ali ograničeno, tipa 2 do 3 puta nedeljno. Isto tako i za taj kalcijum i gvožđe, ista ta priča. Znači neka zlatna sredina, ok, verujem da ima istine u tome, da možda malo smanjuje apsorpciju i da poništava nivo u organizmu, ali ne da idemo u krajnost da kao to bude, znaš Ja sam tu informaciju neki dan čuo i onda ja kažem, ja sam progooglao to jer je to bilo znaš, kao usput neka informacija, rekao da vidim sam. I u tim studijama naravno na fasted, odnosno na prazan želudac, popije se, tipa, sad slagaću stvarno studija je neka bila, mislim da je 500... Nisam baš to čitala, iskreno, zanima me da čujem velike količine kalcija i onda vidiš koliko železa se manje absorbira. I sad to možda u izolaciji radi na prazan stomak to, dok u praksi to bi možda malo manje... Zato ja pitam, pizza ima puno sira i to sve, onda kad to uzmeš, onda sigurno da tu nećeš absorbirati, da će biti neki efekat. Sad zavisi opet kako šta to, kažem, izolovano to sve funkcioniše, ali nisam duboko ulazio u to, sam vidio tu studiju i to je to, sad ne znam koliko, mislim jedna studija ništa ne znači, sama si rekla. Naravno, prosto to se radi u tim nekim, da kažemo, sterilnim uslovima, nekim uslovima koji u praksi nisu verovatno izvodljivi, tako da to možda može da igra ulogu kod nekoga kome je jako bitna ta količina gvožđa ili kalcijuma ili kod nekog ima neki zdravstveni problem. Ali generalno za ljude sa kojima ja radim, koji su rekreativci, koji prosto samo žele da poprave kvalitet svog života, koji nemaju neki konkretan zdravstveni problem, niti neku autoimunu bolest ili ne znam ti ni ja šta, samo je bitno da jedu raznovrsno i uneće u dovoljnoj količini i s vremena na vreme mogu da urade u svakoj apoteci, znači mogu da provere besplatno taj svoj vitaminsko-mineralni status, samo da se raspitaju kad se rade te promocije. Znam da bukvalno bar u Srbiji postoje u gradu bar 2-3 apoteke koje s vremena na vreme rade besplatno taj vitaminsko-mineralni status i da vidi. Meni su kvantno mjerenje uradili. I ja sam to, da. Ja sam to jednom uradio i to je to. Pa ne znam koliko je to iskreno, ako nije iz krvi koliko je to kvantno, ja sam radila, ne znam koliko je to tačno. Koliko je to pouzdano. Selen je bio slabiji, a ja sam svaki dan jeo jaja i ribu, svašta nešto stoji seleni, jel selenijum se kaže, kako se kaže naš, selenijum? Selen, pardon, ja znam da sam pogrešno govorim. I kaže da mi on bio malo, meni to baš bilo čudno nekako, ali dobro, malo niži. Ali kvantno, ja sam odmah skonto o čemu se radi, na koji fazon, mislim, zato što volim kvantnu fiziku, šalim se, ali mislim, na tim nekim principima, ne znam sad tačno kako to funkcioniše, ali sam otprilike sebi skonto u glavu kako to funkcioniše, tako da zvuči legit, sad ne znam, bolje krv, vjerovatno, nekako je to nešto konkretno, ovo je više energetski, pa ne možemo vjerovati u to. Pa da, ali dobro, opet kao, ima vjerovatno neke istine, meni je uvek pokazalo, znam, radila sam, kod nas u apoteci su to radili bukvalno jednomesečno i često sam to provjeravala i uvek mi bilo sve super, ali opet ja nisam merodavna jer sam ja u tom trenutku i danas vodim računa o tome kako se hranim, mislim nisam nešto obsesivna, ali prosto jedem raznovrsno i biram te neke kvalitetnije izvore namirnica, tako da nisam se nešto ni začudila. Kažem, nisam merodavna jer kao vodim računa o tome, ali sad neko ko ima, to bi trebali, ako hoćemo da vidimo da to stvarno radi kvantno, da ode neko ko baš ima neki deficit nečega, da proveri prethodno, pa da onda ode na kvantno pa da vidimo
koliko je to stvarno Zato istina. ljudi pišite u komentar ako neko bude uradio kvantnu i ovo nekvantnu. Iskustva. Kakve su, da li imate deficit isti? A sad evo za kraj, pošto smo već preko sat, mogu te zvati definitivno, to jest zvaću te definitivno nekad ponovo, možda ove, možda sljedeće godine. Kako izgleda neka, šta je najvažnije? Mislim, ja uvijek kažem povrće, to sam prošli put sa ovim kolegom, Ivan se zove, ti si Ivana danas, tako da redam vas sljedeći, ne znam koga ću morat zvati, nekog isto sličnog, Ivano možda. Šta sam htio reći, povrće, jel bi ti rekla da je povrće nekako treba biti baza svakog dana, svake dijete? Dijeta, ako naravno ne mislimo restriktivnu dijetu, nego dijeta kao način života, pa naravno da. Većini ljudi koji oni imaju problem da prosto im to postane način života, znači najveći izazov im je ubaciti to povrće u ishranu. To znam da jeste i imala sam gomilu klijenata, ako ti me veruješ, koji ne jedu ni jednu jedinu vrstu povrća. Znači ne mogu da smisle. I kao kako njima napraviti? A meni uvijek su tako ti čudni slučajevi bili izazovni i to mi je bilo zanimljivo da radim. Tako da sam sa tim ljudima, evo sad na primjer imam tu jednu ženu koja apsolutno u svežem obliku nikako povrće ne voli da jede, može samo malo da obari eventualno grašak, boraniju. I sad ima tu imamo taj neki cilj koji je isto specifičan, znači moramo onako baš da podesimo ishranu. I kako njoj, a moram da je ubacim spanać, moram da je ubacim to zeleno povrće da bi nadoknadili te neke mikronutrijente i sad kako to da izvedemo. I prosto postoje te neke forice da prosto pravite one smutije, da ubaciš ne znam bananu i ne znam šta sve, da se bukvalno neutrališe taj ukus. Iako zeleno povrće samo po sebi nema nikakav ukus. Što god da staviš bananu ili ne znam orašaste plodove, to će to neće osjetiti prosto da ima to unutra. Tako da treba svakako da uvedu znači, u svoju svakodnevnicu, u svaki obrok ili eventualno bar uz ručak, da imaju tu neku salatu, da to bude što raznovrsnije i prosto bez ikakvog opterećenja, da krenu postepeno da uvode to. Znači ako imaju problem sa povrćem, ok, ne moraš odmah sad sve preko noći da menjaš, nije ni poenta. Do kraja života ako se odlučio da živiš tako, imaš vremena. Znači, bukvalno lagano kreneš da menjaš, znači kreni od doručka, prvo ubaci nešto što ti prija. Ja sam pristala toga da ne postoje neka univerzalna pravila u ishrani, nego samo ono šta pojedincu prija. Ako ne voliš da doručkuješ, apsolutno ne moraš doručkovati, čim ustaneš šta treba nakon toga, znači bukvalno program ishrane prilagođavam klijentima kako njima odgovara, znači u skladu sa njihovim ciljem, sa njihovim zdravstvenim stanjem i sa njihovim aktivnostima u toku dana, jer neko radi od 6 ujutru i ne može stvarno da jede odmah. I kao nije ni poenta da sad mu uraš tu neku hranu da jede na silu. Jer to neće biti održivo, bit će dok je radi sa mnom, ali čim ode, to mi nije poenta. Sad mi je više poenta da radim s ljudima koji će stvarno da ostvare neku transformaciju, da im to postane način života, a ne sad da prosto kao samo nešto malo tu izgube na kilaži, da to bude neki osnovni cilj. A verujem da i tebi i svima koji malo dublje zađu i duže se bave ovim, da više nije inspirativno da samo imate tako neke te kratkoročne ciljeve. Sviđa mi se tvoja glad za dubokim i dugoročnim velikim ciljevima, koja je očigledno rasla iz godine u godinu i raste i dalje, tako da sretno s tim. A imam jednu igru za kraj da odigramo. A to je, ja kažem povrće, ti kažeš povrće. I onda ko ne zna ili ko ponovi ili ko pogriješi, znači ne smiješ govoriti voće, on je izgubio. Jednu ćemo rundu igrati, hajde probat ćemo. Čekaj, naziv povrća. Evo ja ću krenuti prvi pa ti nastavi jednostavno. Brokoli. I onda ti nastavi. Karfiol. Kupus. Paprika. Zelena salata. Paradajz. To je voće, ali pustit ću te ovaj put. Ajde, evo ja ću nastaviti špinat. Krastavac. Bamija, jel se kaže bamija, jel tako? Ne znam za to. To je okra na engleski. Jesi ti rekla malo prije buranija, to nije to. Okra, nisam. To je babnja se kaže u Bosni. U Hrvatskoj bamija, okra na engleski, na njemački ne znam.
Dobro, neka... To mi je kako izgleda omiljeno, to mi je jedno od povrćka? omiljenih povrća, nemoj molim te, to ću ti reći, to ću ti pokazati kasnije sliku. Dobro, ajde, neka bude rotkvica. Dobro si, jel sad možemo ući u grašak i tako? Može? Ja sam grašak rekao. Ajde, beli luk, Crveni onda luk. crni luk, Mladi luk. prazi luk. Prasa, jel to je prasa, jel tako? Pa ne znam, To prazi je luk se kaže. deblji onaj luk, ko debeli mladi luk, jel tako? Jeste. To je onda prasa, ne mogu to više reći. Ja ću reći, možemo onda ući u one, na primjer, grah ima, sad možemo tako. Aha, to je kod nas pasulj, moram dobro. prevoditi i na srpski i na hrvatski. Ne mora, znam za grah. Može recimo šagarepa. Kukuruz. Cvekla. Prokulice. Krompir. Prokulice ne volim, jedino to ne volim. Onda ćemo batat, evo kad već. Batat. Blitva. Jel to Swiss char blitva, jel de? Tako da to nije to. Ne mogu ja kad ne znam reći na našem jeziku. Ali mislim, aj pošto sam tebi dao prolaz za Paradise, može meni Cherry Paradise 1 za Joker, pa ti onda nastavi da ne izgubim. A ovo što si sad izbala? To je bezobrazno, ali nema veze. Dobro, doćiš ti kod mene u podcast. A jel da je teško postaje sad već? Baš smo došli do nečeg. Imaju oni neke mahunarke, možete uzeti leće, možete tako uzeti isto tu. Pa dobro, ajde kod nas, na primjer, ne znam sad, jesmo rekli kupus, nismo? Kupus, ja mislim da sam ja treći rekao kupus, ali možda i nismo. Hajde, ja se ne sjećam nešto kupus. Evo, napišite u komentar da li smo rekli kupus. Ali da mi da napravim što više, sad čekaj, sad moram ja. Jel možemo onda leće krenuti, ili bulgur ima, jel bulgur sad nije bulgur? To nije, to je žitarica. To je žitarica, ja. To je žitarica. Sad si me stavio na razmišljanje, evo stavim vodu. Ja gubim onda. Ništa, napišite u komentar još neko povrće i hoćemo neki call to action, pošto je ova čitava epizoda malo bila na call to action, što mi se sviđa. Ja sam isto htio ubaciti nekih svojih reklama, ali evo za kraj, imaš nešto reći za kraj i gdje te ljudi mogu naći? Ako su, znači tvoja ciljna grupa imamo dvije, imamo žene koji ne mogu zatrudniti i trenere, buduće trenere, ali tako, to su dvije ciljne grupe, gdje te ljudi mogu naći, na kojim strancama? Pa dobro, hvala ti. Evo, što se tiče znači, budućih nutricionista i trenera, ljudi koji žele da možda se i bave već tim poslom, ali žele da pređu na online priču sa offline ili su na online, nisu zadovoljni trenutnim rezultatima, mogu me naći na toj stranici Nutritiva edukacija. Nutritiva.edukacija, business mentor za nutricionista i trenere, tako sam upisala na Instagramu. Tako da tamo ima dosta i besplatnih savjeta, ja delim kroz storije i ovako što se tiče postova, a mogu zakazati besplatnu konsultaciju. Što se tiče žena koje imaju problem sa začećem i generalno žene koje žele da naprave totalnu transformaciju svog života u svakom smislu, znači koje su probale sve i svašta, ali to kod njih ne radi, iz razloga što nisu možda imale taj neki holistički pristup. Mogu me naći na tom mom profilu Ivana Donja-Selaković, to jest 2 Selaković. Tako da mogu slobodno da zaprate, da se jave na besplatne konsultacije na jedan i na drugi, da prosto vidimo da li su na fit za saradnju. Ja uvek volim da upoznam klijente pre nego što uđem u bilo kakav vid saradnje, tako da vidimo prosto da li im prija moja energija, da li meni prija njihova energija. Tako da, mislim da je to najbitnije, da radimo sa ljudima koji prosto, koji nam prijaju i koje možemo da slušamo. Mislim, ja verovatno nekome mogu biti odbojna i mogu biti nekome najbolja na svijetu, ali nekako, znaš, u početku kad kreneš se baviš ovim poslom, sve nekako primaš lično, ja jesam iskrena, kao nisi dovoljno dobar za nekog, ali prosto na kraju shvatiš da je to super, jer kao što ta moja mentorka kaže, kao jedan će da te pljune, ali drugi će da ti plati. Znači nekome ćeš da budeš najgora, a neko će se kune od tebe da te preporučuje dalje i da tvrdi da si ti najbolji. Znači ne postoji najbolji mentor, postoji samo da li ti meni odgovaraš i da li ja tebi odgovaram i da li ti ja mogu pomoći. Da na najbolji mogući način dođeš do svog cilja.
Ivana, hvala ti na širenju, odnosno vibriranju pozitivnom energijom i hvala, stvarno predobar podcast. Ne znam šta da kažem osim hvala i za odjavu emisiju reći hvala svima što su gledali, budite dobri jedni prema drugima.